Nova moderna prostrana sala za fizičko raduje osnovce Mačvanske škole i, kako kažu, jedva čekaju da utrče u novu salu u kojoj će imati mnogo bolje uslove za bavljenje sportom. Pa znači će mi veći prostor jer smo imali prethodno malu salu i nismo mogli da radimo vežbe, pa će mi veoma puno značiti. To me puno raduje zato što zimi nećemo morati da se mučimo u maloj učionici. Kada je hladno da radimo fizičko, moći ćemo svakog časa fizičkog da se igramo u novoj sali. Radujemo se mnogo, mislim, ko se ne raduje. Pogotovo što zimi imamo malu učionicu, tu radimo vežbe, ovako sad salom ćemo svaki čas fizičkog da se igramo i da se zabavljamo i to je to, bit će super. Vremenski uslovi pogoduju radovima. Trenutno se odvijaju radovi na postavci konstrukcija od lakog betona na krovu objekta. Kada se hala završi, imaće tribina sa 205 mesta, slačionice sa tuševima, trpezarijski prostor od 120 mesta za učenike. Skoro do polovine je stiglo. Tamo se već pregrađuju zidovi gde će biti kuhinja, donji deo, pa sad ide ploča i iznad ploče će biti trpezarija. Iznad trpezarije gore biće učionica ili kabine tehničkog i produženi boravak. Vidi se, kažemo, pozadini da se to već zida tamo stiglo. Mi ovaj drugi deo je sve fiskulturna sala po širine 22 nešto metara sa 43 što se mogu odvijati svi sportovi u ovoj fiskulturnoj sali. Uprava za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine za projekte u oblasti sporta izdvojila je ukupno 508 miliona dinara, a od toga 189 miliona je opredeljeno za nastavak radova na fiskulturnoj sali u Mačvanskoj Mitrovici. Nam je za salu za fizičko pri školi Dobrosav Radosavljević Narod u Mačvanskoj Mitrovici, odnosno mogu slobodno da kažem sportska hala, jer prevazilazi sve okvire i kvadraturu obične sportske sale. Multifunkcionalna sala je koja se sada već u podmokloj fazi izgradnje i zahvaljujući ovim sredstvima očekujemo da će se sve završiti kao što je i rokom predviđeno u oktobru mesecu. Benefit od ovoga će imati ne samo učenici osnovne škole, naravno oni na prvom mestu, ali i svi građani Mačvanske Mitrovice. Rok za završetak radova je kraj oktobra ove godine, a ukupna vrednost investicije iznosi oko 430 miliona dinara.